s obzirom da u Srbiji ima svakojakih dešavanja i raznoraznih natpisa, naš azil funkcioniše onda odlično. Ako azili tako funkcionišu u Srbiji, naš azil je stvarno za primer. Mi se trudimo da to bude maksimalno dobro. Sad je pitanje koliko se, za koliko se para raspolaže, koliko radnika imamo i tako dalje. Dakle, hoću da kažem da uvek može biti to bolje, ali mi za sad imamo ispoštovane sve zakonske procedure, poštujemo zakon, poštujemo pse pre svega. Imaju gore stalno, oko 200, stalno je, imaju hranu, normalno vodu, medicinski tretman, čipovanje, sterilisanje, nešto vratimo na ovim mestima gde su živjeli, kako se zove to, na staništima. Kada broj gore već bude preveliki da ne možemo da ih držimo u tim uslovima azila, ali kažem, ja sam, kada se sve uzme obzir, zadovoljan kako naš azil izgleda i kako izgledaju psi u tom našem azilu. Mi ćemo svakako imati neke kontrole pa ćemo vidjeti da li će oni potvrditi te moje reči, jer je najavljena ta neka kontrola svih azila u Srbiji zbog tih dešavanja koja su, ne znam, bila negde. Pa ćemo vidjeti šta i oni kažu. Ja lično sam zadovoljan, bolje od toga u ovom trenutku mi ne možemo.